Šta je presudilo večeras? Pa igrali smo dosta nervozno i iskreno da budem, treba na ovo da gledamo s pozitivne strane iz razloga što do sad smo sve lako dobijali. Ovo je prva utakmica gde smo odigrali jako težak meč i vidjeli da ovde ekipe dolaze sa ciljem i da nas pobede. Tako da treba da se ohlade glave i da se pripremimo za četvrtfinale, jer to je velika šansa za nas. Koliko vas je iscrpila ova utakmica? Pa iscrpila, ali očekivano, trebalo da se igra do kraja. Oni su odigrali pametnije od nas u svakom smislu. Ali opet kažem, mislim da je dobro što imamo šansu za četvrtfinale, jer je to je velika šansa. Španija je bila najtvrđi protivnik protiv koga ste igrali od kad ste se skupili. Jeste, oni znaju da igraju na rezultat, to sam je rekao prekjuče, ja mislim, ekipa koja dugo godina igra zajedno, svi igraju u vrhunskim klubovima i očekivano da su odigrali ovako. Definitivno da smo mi odigrali lošije od ono što možemo, ali treba da naučimo za ovog meča što više možemo. Koliko vas teži put sada očekujem? Pa iskreno ne znam i šta je tamo u kosturu, ali Argentina, pa dobro, to je vratno slično kao danas, ali samo da naučimo iz ovog meča i imamo dovoljno kvaliteta da igramo dobar taj meč. Hvala vas. Hvala.